Он е роден на Цетинју 1989. Године, дипломирала је на Академији ликовних уметности у Милану, у Италији, у класи професора Итало Бресани. Уписала је специјализацију на Академији ликовних уметности у Риму. Значи, најкраће, све остало говори Дијана, па ћете сада бити у прилице то видите. А такође ми је задовољство што вечерас могу да представим још један филм на дан, нашу суграђанку која ће отворити изложбу, а она је наша pjesnikinja Stanka Rađenović. Podobno veoma bliski onome što se može vidjeti i podvesti pod evropski savremeni milje u likovnom izrazu. Mnogi inovativnosti kod nas u dockar stižu. I upravo zato ovi radovi umjetnici Dijane Lazović unose dah novog. Ljepota, sklad i snaga boje oličene u crnoj, metaforika naslikanog i uzletka novom, neizvjesnom, dolazećem, samo su dio onoga što u prvi mah otkrivamo posmatrajući Dijanine radove. U kompleksnosti naslikanog od fetusa koji je najčešće ugraviran je dio biljeg onoga što bi se moglo ili trebalo postati, preko pokušaja artikulacije nužne jedinice za komunikaciju, do vapaja, krika ili onoga što se postaje, figure očitavaju jedan razvojni evolutivni put. Čest motiv stepenica nije samo jedino težnja ka višem i uspinjanju. One su često i neminovnost koja ima i silaznu putanju i znak koji kad zauzima i poziciju između u komunikaciji. Stoga, budući da živimo u vremenu isprazne ili nedostajuće komunikacije, figure prije svega lobanje, glave, na Dijaninim slikama se prožimaju i dopunjuju. Svaki izraz, svaka ekspresija odražava i pronalazi svoj nedostajući dio u izrazu onog drugog. Kad te figure poručuju, razgovarajmo bez riječi i razumijevajmo se, zagrljajem zajedništvom, rukama, dodirom, pogledom. Svaki posmatrač zasigurno postaje gost ove izložbe, a svako sjećanje na viđeno koje ponese sa sobom postaje gost posmatračenih prostora, bogateći i oplemenjujući.